ponedeljak 20 časova, došlo do jednog okupiranja te zgrade i počelo je nešto što ni u jednom trenutku nije govorilo da će se lepo završiti. Tako da imamo otprilike negde od 20 i 30 do nekih pola 12, dokle nisu došli Irci, Irci iz kontingenta Kejfora. Ovaj, ima jedna Golgota koja je, ne znam, ovaj, koja je strašna bila. Znači, govorimo o deci, govorimo o ljudima, govorimo o zatvorenim zgradama i oni koji znaju kako izgleda i u program, oni jednostavno mogu da u svojoj glavi konstruišu sve to, ali već nekde oko 9 sati započinje intenzivna agresija, pokušaj tih ljudi da uđu u zgradu, počinje zgrade da se pale, da se pale automobili i onda nastaje taj haos gde, ne znam, ono, u mom ulazu je bilo otprilike negde 10 dece koje je ispod 10 godina. Tako da sve to ima jedan scenarijo koji u tom trenutku je nama svima u toj zgradi izgledao kao jako, jako nesretan događaj i mislili smo da niko neće izvući živu glavu. Sve se otelo u kontroli, tu je bilo i paljenja, a jednostavno srpska zajednica, odnosno nealbanska zajednica koja je živjela u Prištini, ona nije imala mogućnosti da pozove, ne znam, SUPE, da pozove bilo koga i da kaže mi imamo problem, ono, potreba nam je evakuacija odavde. Negde do 23 časa niko od predstavnika tih sigurnosnih snaga, mislim konkretno na KFOR, policija se pojavila i jednostavno negde moglo se videti da pojedini visoko rangirani oficiri kosovske policije, tada koja je nova, mi govorimo da je novoj, potpuno novoj, oni su istrenirani, možda su to neki stari policajci, ali oni jednostavno pokušavaju svojim autoritetom sa nekoliko kolega da zaustave tu masu, ali to je bilo nemoguće. U jednom trenutku videli smo da je vrag odnos šalu, da će oni ući, neki stanovi na prizemlju su već počeli da gore i onda jednostavno mi smo se okupili i pokušali smo u stvari da u samom krovu probušimo zidove, jer su drugi i treći ulaz je u stvari bio na udaru i oni su prvi goreli u tom nekom donjem delu. I onda smo pokušali da kroz sam krov probušimo zidove da bismo mogli da bežimo, odnosno deca. Ono ko, tu su bili klinci, jedan broj dece i naravno i stari ljudi i mi, jer ono ko zaista bila. To se nije dogodilo jer jednostavno oni su dolazili, bacali koktele, palili kola, ali u jednom trenutku su i ušli. To je bilo negde između 9 i 10, ali je to bila, nisu ušli masovno, znate. Ušla je jedna grupa mlađih ljudi, uz to govorim, pazi, to su sve mlade ljudi, znači studenti. Ja sam konkretno bio napadnut od jako mladih osoba. Jedna je bila negde oko 18 godina, druga je čak bila i mlađa. Međutim, oni su imali noževe tu, tako da jedino što sam mogao da ih zamolim, ali nikoga nije bilo u hodnicima, svi su bili ili u stanu ili u potkrovlju, tako da su oni meni došli sa strane, došlo je do malog nekog fizičkog obračuna, jer se ti tada boriš, ali jednostavno tada su izvadili bodeže
I onda su, lično mene, ja imam nekih 12 uboda, od kojih je jedan bio, mogao da bude poguban, hvala Bogu pa nije. I onda jednostavno, iz te neke moje vizure, znao sam da su ljudi, jedan deo ljudi da je na sigurnom. Ja sam se vratio u svoj stan, studirajući medicinu, znao sam da imam još otprilike nekih pola sata. I stan na trećem spratu, ljudi koji su videli, vidite, to je... Ja sam iskrvario, potpuno iskrvario. Niko od snaga bezbednosti nije došao da te ljude evakuiše, jer su znali šta se dešava.